U jučerašnjem susretu fudbalskog kluba Radnički i Dubočici iz Leskovca gosti su bili angažovaniji, kao da su više želeli pobedu. To je rezultiralo golom Lazara Mitrovića u 41. minutu. Trener Radničkog Dejan Čelar ocenio je da je bilo dosta grešaka, a dve najpovoljnije šanse nije iskoristio Edoa. Bilo je individualnih grešaka i rezultiralo je time da danas izgubim utakmicu. Te neke šanse koje su se stvorile nisu se realizovale i gledamo otvorenih očiju na situaciju. Biće još promjena u ekipi, imamo još dve utakmice do poslednje one nedelje i imamo još nekoliko opcija koje nam stižu, o kojima ne mogu da pričam jer smo u sred pregovora, ali bit će to kvalitetni igrači koji uz Petrova i vidjet ćemo još na mestu golmana kako ćemo da rešimo. Mislim da ćemo sigurno izgledati bolje. Nekadašnji trener Belih Aleksandar Kuzmanović, a sadašnji trener novog prvoligaša Dubočice iz Leskovca, zadovoljan je igrom svog tima. Znači, bukvalno potpuno nova ekipa. Od prošle godine je samo jedan igrač se zadržao i par u drugom poluvremenu. Mi smo došli da se izmerimo sa prvoligašima, da vidimo dok li smo stigli, pa mogu da kažem da sam na osnovu ove utakmice onako umereno zadovoljan i optimist. Leskovac je jedna tradicionalna fudbalska sredina i tamo ljudi jedva čekaju da se ponovo vraćaju tamo gde im pripada na fudbalskoj mapi Srbije. Osjeća se jedna atmosfera iščekivanja pred početak prvenstva i nosi jednu odgovornost za sve nas koji smo u sportskom tom sektoru i klubu kao celini. Neće nam biti lako, novi smo na svim nivoima. Pirotski tim još nije kompletiran, očekuju se pojačanja. Ja zajedno sa stručnim štabom dajem predloge. Uprava mi je do sada za svaki predlog izašla u susret na nekim stvarima kao sa malim Kazahstancem. Nisam želeo da insistiram jer on jeste talentovan igrač, ali bi nas dosta koštalo dok ne dođe na takmičarski nivo. Videli ste i sami Vukana, fenomenalan igrač koji može da napravi razliku veliku. Opet, dugo je bio u pauzi, treba ga namestiti i kad već imamo igrača tog kvaliteta, onda nismo želeli da ga gomilamo. To što sada imamo, ajde da kažem uslovno rečeno, 17 igrača, u roku od nekoliko dana može da dođe do brojke od 20 koja nam je potrebna i koja je optimalna za treninge. Narednu trening utakmicu Radnički igra u sredu. U Pirotu gostuje ekipa fudbalskog kluba Car Konstantin iz Niša. Susret počinje u 17:30. Za Bele, posljednja provera pred početak prvenstva je u subotu sa ekipom Popovca. U prvom kolu Prve lige Srbije, koje je na programu 15. avgusta, Pirotski Radnički dočekuje Slogu iz Kraljeva.